na noge lagane. Ovako, jako je bitno da dišeš, to će ti malo relaksirati tijelo. Prvo ćemo ga ovako. Hoće se lagano treskat, opuštanje. Opusti ramena. Dobro, opusti ramena, glavu, sve. Dobro ti ide, vidiš. Ok, i sad krećemo od jedne jednostavne pozicije. Ovako, desnu nogu zabaciš iza. Lijeva mora dodirivati prsa. I lagano, lagano se spuštamo do dolje. Tako je. Glava, kičma, ravno, zdjelica prema malo ravnije. Glava u... Tako je. Tako, s tijelom mora biti povezana. Evo ga. I sad samo pridružimo lijevu nogu desnoj. I sad smo u plenku. To je jako bitno da dobro dišeš. Aj, Martina, diši. To je jako bitno da dobro dišeš, da ti bude malo lakše da možeš izdržati. Evo ga. I... Odemo u zmicu. Martina, diši, oči će ti ispasti. Dobro, ajde, vratit ćemo se nazad u psa prema dolje. Ovako. Sad zdjelicu samo pošaljemo gore u zrak. Opa! Opa. Vidiš? Aj, ne, sam... Dobro, daj dođi iza mene da vidiš kako meni noge stoje. Vidiš? I ruke ti moraju biti skroz uspravne ispred. Vidiš? Evo, to ti je taj pas. Mm. Kakav pas?